Sad ako gledamo da li je dobro zbog toga što smo pobedili, onda je dobro. Međutim, bilo je padovolić. Tako, ja sam sad rekao, igrači pobedi su zube, ne gleda, to je sigurno. Znači, lepo je pobediti, pored ovih silnih problema, vidjeli ste da smo jedna putujuća bolnica prava ovde da. Na klupu. Imamo više igrača koji ne mogu da igraju, nego što mogu da igraju. Znači, bitno je da smo odigrali, prvi put smo probali, znači, u današnjoj utakmici na peti, na četiri, da. Matović i Đorđević, tako da smo tu. Vratio se Dimitrije Đorđević sa nekoliko minuta, što je mnogo bitno da kažem za našu. Ali vidi se da još igra u strahu. Do juče je bio na terapijama, juče je doktor dao zeleno svetlo, nije imao ozbiljan trening, da kažem, bit će to sigurno za prvo kolo malo bolje od ovoga, da kažem, ali bitno je da osetio malo teren i da je odigrao, tako da smo proširili Vlada Stefanović i Srakinja Stanković, vidi ste da već možemo ozbiljno da računamo na nekih 17 minuta koliko su igrali, znači dobri su bili, jesmo. Najveća zamerka igračima je manjak energije sigurno i u odbrani u napadu. Pogotovo u napadu, spori smo bili, mnogo smo čekali Duleta Filipovića. On je možda uzao neke šuteve da publici izgleda da je uzimao šuteve neke nerezonske. Međutim, svi njemu daju loptu, od njega očekuju svi saigrači, tako da moramo da ga rasteretimo u, da kažem, u sledećim utakmicama. To je sigurno, ali bit će to sigurno bolje kad bude i Đonlić. Vi videli ste da ne može da šutne na koš. I Đonlić je izašao iz povrede. Pa desnom rukom ne može da šutne, smeje se uvek kad povodi desnom rukom. Znači, ima povredu šake, ali je bio je dobar tu što se tiče i odbrane i što se tiče i napada, da kažem, u organizaciji. Tako da, pored puno problema, plasirali smo se ovo finale. To je najbitnije, da probamo sutra da igramo za taj klasu.